Pa publika je zaista fenomenalna, ne samo naši ljudi koji žive ovde i dolaze da me podržavaju, njima se posebno zahvaljujem, već Kanađani, ljudi iz celog sveta zaista pokazuju da vole tenis. Od prvog dana dolaze u velikim brojevima i kao što sam rekao na terenu, kao igrač mi je zadovoljstvo da budem deo ovog turnira jer vidim koliko Montreal i uopšte Kanada cene sportiste i posebno tenisere i ovo je neki turnir koji već neguje tradiciju, neku dugi niz godina i na taj način te motiviše dodatno da daš svoj maksimum.